da imamo svi. Međutim, on kaže, zbog vas kao narod, ja ne mogu, brate, više 400 pari patike da nosim. Nećeš. Znači, ne mogu. Nećeš, zato ću ih ja nosim. Ceo kombi stvari. Ja to sve u plastične kutije pod konac. Nema, brate, kažeš onom neci, donesi mi majicu, on sve izbaci dole na plato i... Pa sad u ovim uslovima zaista ne znam šta ću reći. Ja da ponesem i 50, meni je malo, ti znaš. A kaži mi, u čemu je fora, mora da nosite staru odeću? Ne, ja sam bio za to da se nosi srednjovekovno, da budemo, pa zamisli, nosiš li to na 16. veka. Piješ vodu iz bunara, imaš ajrema. A dobro, ajde u svrhu žurke, ako budu bile neke ili nešto tako, iz one devojke i žene mogu da razumem. Zamisli ti ja da nosim Philip Plain patike od 1000 evra. I da idem da okopavam, da.